da li je sada možda situacija bolja? Nadam se da je sad situacija bolja. Idemo odmah na zadatak broj 8. Jedna lepa logaritamska jednačina. I naravno da je ovde očigledno da ćemo uvesti smenu, da će biti recimo t jednako logaritam x za osnovu 16. Vodit ćemo računa da ovde x mora biti pozitivan broj. Prosto x je numer s ovog logaritma. Jednačina je tada 8t kroz 1 plus 2t jednako t kroz 1 minus t i plus 1. I odmah ćemo jednačinu pomnožiti sa 1 plus 2t što množi 1 minus t. Naravno, vodeći računa da t ne sme biti minus 1 polovina i da t ne sme biti jednako 1. Prosto zbog egzistencije ove jednačine. Dakle, 8t što množi 1 minus t jednako je t što množi 1 plus 2t i plus 1 plus 2t 1 minus t. Kakva je sada situacija sa streamom? Oslobodimo se lepo zagrada. Sredimo jednačinu. Prebacit ćemo sve na desnu stranu. 2t na kvadrat minus 2t na kvadrat je naravno 0. Plus t minus t je takođe 0. I dobijemo da je 8t na kvadrat minus 6t plus 1 jednako 0. Dakle, opet kvadratna jednačina. Rešenja kvadratne jednačine ćemo rešiti jednim trikom. Dakle, zbir dva broja je 6, a proizvod je 8. To su 4 i 2. 4 i 2 delimo vodećim koeficijentom koji je 8. Te dobijamo rešenja t jednako jedna polovina, odnosno t jednako jedna četvrtina. Naravno, oba ova rešenja ispunjavaju naše uslove. Dakle, u prvom slučaju logaritem x za osnovu 16 je jedna polovina, što nam daje da je x jednako 16 na jedna polovina, odnosno x jednako 4. A u drugom slučaju logaritam x za osnovu 16 je jedna četvrtina, pa će biti da je x jednako 16 na jednu četvrtinu. Naravno, ovde je rešenje x jednako 2. Oba rešenja su pozitivna. Nama se traži zbir kvadrata rešenja, dakle 4 na kvadrat plus 2 na kvadrat. I bez mnogo dileme, zbir kvadrata je 20. Deveti zadatak, kvadratna nejednačina. Ako prebacimo sve na levu stranu i grupišemo sabirke uz x, koeficijente uz x, dobit ćemo x na kvadrat minus m plus 5 što množi x plus 1 veće od 0. Nas zanima kada je ova nejednačina tačna za sve realne vrednosti x.
Pa budući da je ovaj koeficijent uz x na kvadrat jednak nuli, dovoljno je samo da ispitamo kada je diskriminanta negativna. Što znači da imamo da je m plus 5 pa na kvadrat, minus 4 puta 1 puta 1, to je 4, ovo je manje od 0. I možemo da kvadriramo ovu zagradu, ali možemo lepo da vidimo da je ova četvorka zapravo 2 na kvadrat i da rastavimo kao razliku kvadrata ovu levu stranu, dobit ćemo m plus 3 što množi m plus 7 mora biti manje od nule. Naravno, u pitanju je konveksna parabola, nula ove funkcije su minus 7 i minus 3, a zbir svih celobrojnih rešenja je minus 6 plus minus 5 plus minus 4, dakle, zbir ova tri broja je minus 20. Ajde da to zapišemo i ovako. Nije minus 20, nego minus 15. Ne znamo odakle mi je ovih minus 20. Čak to ne postoji ni u ponuđenim odgovorima. Minus 15. Zadatak broj 10. Deljivost polinoma. Dobro. Dakle, polinom p od x je 20x na kvadrat minus x minus 20, što množi x na 20 plus ax plus b. I ovaj polinom je deljiv sa x na kvadrat plus 1. Dakle, ako je s od x jednako x na kvadrat plus 1, ovaj polinom je jednak nuli kada je x jednako plus ili minus i. A ako znamo da je p od alfa jednako r od alfa, ovo je zapravo tvrđenje bez uvog stava, i ako je polinom deljiv polinomom x na kvadrat plus 1, to onda znači da je p od i jednako r od i, a kako ostatka nema, ovo mora biti jednako 0. I sad ostaje prosto samo da ovo zamenimo, ne bi li izračunali koeficijente a i b. Dakle, dobijemo da je 20 i na kvadrat minus i minus 20, pa puta i na 20 plus ai plus b jednako 0. Sredit ćemo ovu zagradu, i na kvadrat je minus 1, dakle u zagradi će pisati minus 40 minus i, puta i na 20 je zapravo i na četvrti pa na peti. I plus ai plus b jednako 0. Ove ovde činilac je jednak 1, i na četvrti je 1. Dobijemo dakle sa leve strane minus 40 minus i plus ai plus b jednako 0. I sada prosto realni delovi moraju biti jednaki sa leve i desne strane, što znači da minus 40 plus b mora biti jednako 0. Odakle sledi da je b jednako 40. I isto tako, imaginarni delovi moraju biti jednaki, odnosno, čitav ovaj zeleni zbir mora biti jednak 0, što znači da je a jednako 1. Zanima nas koliki je ostatak pri deljenju polinomom x na kvadrat minus 1. Postupit ćemo dakle na sledeći način. Ovo a jednako 1 i b jednako 40 ja ću odmah, ili ajte da napišemo, dakle, sada se ovaj polinom p od x može predstaviti u obliku 20x na kvadrat minus x minus 20 puta x na 20 plus x plus 40. Dakle, ovako izgleda polinom p od x. Ako je traži nam se ostatak pri deljenju sa x na kvadrat minus 1.
To znači da onda p od x možemo napisati u obliku x na kvadrat minus 1 puta nekakav količnik q od x plus ostatak. Ali ostatak je uvek stepena manjeg od stepena polinoma kojim delimo. Dakle, r od x je polinom prvog stepena, što će reći ax plus b. I sada x treba odabrati tako da ovaj polinom ovde bude nula. Pardon, da ovaj polinom bude nula. Što znači da ćemo za x uzeti 1, odnosno minus 1. Ako stavimo da x jednako 1, dobijamo da je p od 1 jednako r od 1. A p od 1 prosto u vrednost polinoma umesto x zamenimo 1, pa ćemo dobiti 20 minus 20, to je 0, minus 1, puta 1 na 20, to je 1, plus 1 plus 40. R od 1 će biti a plus b. Ako je x jednako minus 1, onda je p od minus 1 jednako r od minus 1. P od minus 1 će biti opet 20 puta minus 1 na kvadrat je 20, minus 20 je 0, tako da nam u zagradi ostaje samo 1. Minus 1 plus 40 jednako je r od minus 1 dobijamo odavde, bit će minus a plus b. Praktično sada imamo sistem dve jednačine. Prva jednačina je a plus b jednako 40. To je ova, ajde da je obeležim, žuta. Druga jednačina, minus a plus b jednako 40. Ovo neka bude zelena. Rešavajući ovaj sistem, očigledno je a jednako 0, b jednako 40, što znači da je r od x jednako 0 puta x plus 40. Naravno, ovo znači da je tačan odgovor upravo ovaj odgovor pod d koji je zaokružen. Čim se ne žalite na stream, izgleda je sad sve kako treba. Razlika najvećeg i najmanjeg realnog rešenja. Pa, nadam se da niste množili sve ove četiri zagrade kada ste rešavali ovaj zadatak. Može i tako, naravno, da se reši, samo je onda postupak kud i kamo teži. Prosto, kad god imate proizvod nekih uzastopnih brojeva, i to paran broj uzastopnih brojeva, uvek treba grupisati prvi poslednji i onda redom drugi pretposlednji i tako dalje i tako dalje. Pa ako pomnožim prvi i poslednji, dobit ću x na kvadrat plus 3x, a ako pomnožim drugi i treći, x na kvadrat plus 3x plus 2. I ovo mora biti 840. I sad naravno, zbog čega smo ovo radili, pa zato što ćemo sad uvesti smenu gde je jednako x na kvadrat plus 3x. Što znači da ova naša jednačina postaje t što množi t plus 2 jednako 840. Ili t na kvadrat plus 2t minus 840 jednako 0. Dakle, tražimo dva broja čiji je zbir minus 2, a proizvod minus 840. I to su brojevi minus 42 i plus 40. Dakle, rešenje ove kvadratne jednačine su minus 42 i plus 40. U prvom slučaju, dakle, x na kvadrat plus 3x jednako minus 42, a u drugom slučaju, x na kvadrat plus 3x jednako je 40. Kada prebacimo sve na levu stranu, u ovom prvom slučaju dobijemo
x na kvadrat plus 3x plus 42 jednako 0. I ovo nećemo rješavati jer je očigledno da je diskriminanta negativna, što znači da su ovdje rješenja u skupu kompleksnih, dakle rješenja nisu realna. Ostaje nam da rešimo ovaj drugi slučaj, x na kvadrat plus 3x minus 40 jednako 0. Dakle, tražimo dva broja čiji je zbir minus 3, a proizvod je minus 40. Zbir minus 3, proizvod minus 40, to je minus 8 i 5. Dakle, ovo su rešenja naše jednačine četvrtog stepena, a razlika najvećeg i najmanjeg je dakle 5 minus minus 8 i ovo je jednako 13. Zašto se ovo pojavilo? Zašto je rešenje 11? Ne znam zašto je ovdje zaokruženo 11, ovdje je rješenje 13. Razlika najvećeg i najmanjeg realnog rješenja. Ili sam ja nešto opasno pogrešio, ili su oni zaokružili pogrešan odgovor. Ali ako umjesto x zamenimo 5, 5 puta 6 puta 7 puta 8, ovo je 40 puta 42, to je 840. Ako je minus 8 puta minus 7 puta minus 6 puta minus 5, pa ovo je opet 40 puta 42. A pa da li je moguće? Niko mi ne asistira. Ovdje sam pogrešio, nisu rješenja minus 42 i minus i 40. Pa vidim, proizvod je 840, minus 840, a zbir minus 2. Koji su to brojevi? Koji su brojevi koji se razlikuju za 2 da im je proizvod 840? Hajde sad. 21 puta 40, to je 840, ali razlika nije 2. Ovo je 7 puta 3 puta 5 puta 8. Dvadeset četiri, neće ni to biti. 28 i 30. 28 puta 30. Pa su onda rešenje minus 30 i plus 28. Pa je onda ovdje nije minus 42 nego minus 30. A ovdje je umjesto 40 28. Svakako u ovom prvom slučaju diskriminanta je negativna, a u drugom slučaju proizvod je minus 28, a zbir minus 3, pa su rešenja minus 7 i 4. I onda dolazimo do onog do čega i treba da dođemo. Te je
razlika najvećeg i najmanjeg 11. Eto, kad rešavate na pamet jednačinu, pa onda ne pomnožite dobro dva broja, šta može da se desi. Ajmo na trigonometriju. Sinus alfa pola plus kosinus alfa pola je koren iz 8 petina. Kada kvadriramo, sa leve strane sinus na kvadrat alfa pola plus kosinus na kvadrat alfa pola plus 2 sinus alfa pola kosinus alfa pola, a sa desne strane 8 petina. Naravno, zbirova prva dva sabirka je 1, ovaj treći sabirak je isto što i sinus alfa, 1 plus sinus alfa je 8 petina, pa je sinus alfa 3 petine. Znamo iz uslova zadatka da je alfa u drugom kvadrantu, kada nacrtamo trigonometrijski krug, ako je alfa u drugom kvadrantu, kosinus alfa je negativan. I kako znamo da je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1, zamenjujući vrednosti, 9 kroz 25 plus kosinus na kvadrat alfa je 1, što nam daje da je kosinus na kvadrat alfa 16 kroz 25, Kako znamo da je kosinus negativan, kosinus alfa je minus 4 petina. I konačno, od nas se zahteva sinus alfa plus kosinus alfa, odnosno 3 petine minus 4 petine, i ovo je minus 1 petina. I ovaj zadatak, bez pomuke, nadam se da ste ga rešili. Ajmo na 13. A1, A2, A3 je rastući geometrijski niz. Dakle, A1, A2, A3. A aritmetički niz 1 kroz A1, 2 kroz A2 i 3 kroz A3. Da vidimo šta odavde može da se zaključi. Kod geometrijskog niza, ako znamo tri uzastopna člana, to znači da je a na kvadrat jednako a2 na kvadrat jednako a1 puta a3. A kod aritmetičkog niza, zbir prvog i trećeg je dvostruki drugi. A to znači 1 kroz A1 plus 3 kroz A3 je dvostruki drugi 4 kroz A2. I sad ako saberemo sa leve strane ova dva razlomka u imenijecu A1 puta A3, a u brojiocu A3 plus 3A1, ovo mora biti jednako 4 kroz A2. Da li da menjamo ove članove geometrijskog niza ili ne? A2 možemo da napišemo kao A1 puta Q, A3 kao A1 puta Q na kvadrat. I možda će to biti zgodnije da ipak zamenimo. Dakle, A1 puta Q na kvadrat plus 3A1 kroz A1 puta A3, pa to je A1 na kvadrat puta Q na kvadrat, jednako je 4 kroz A1 puta Q.
Sad možemo da skratimo A1 i A1, Q i Q. I kada pomnožimo ovo sa A1Q, levu i desnu stranu, s leve strane, A1Q na kvadrat plus 3A1 jednako je 4A1Q. Prebacimo sve na levu stranu. A1Q na kvadrat plus, odnosno bit će minus najpre 4A1Q, plus 3A1 jednako 0. A1 ispred zagrade, u zagradi Q na kvadrat minus 4Q plus 3 jednako 0. Kako je geometrijski niz strogo rastući, A1 ne može biti 0, što znači da ova zagrada mora biti jednaka 0. Dakle, Q na kvadrat minus 4Q plus 3 jednako 0. Rešenja su Q jednako 1, odnosno Q jednako 3. Q ne može biti 1 iz istog razloga. Dakle, niz je rastući, Q mora biti pozitivno. Pa je jedino rešenje Q jednako 3. Ako je Q jednako 3, tada je, da vidimo ovako, A2 kroz A1 plus A4 kroz A2 plus A6 kroz A3 jednako čemu? A2 možemo da napišemo kao A1 puta Q kroz A1. A4, to je A1 Q na treći kroz A2, to je A1 Q. A6 je A1 Q na peti kroz A1 puta Q na kvadrat, to je A na treći. Skratimo šta može da se skrati. Dakle, A1 i A1 u svim ovim razlomcima. I naravno, ovi Q-ovi mogu da se skrate, dobit ćemo Q plus Q na kvadrat plus Q na treći. A ovo je 3 plus 9 plus 27, izbir je 39. Pa dobro, i nije toliko strašan kao što izgleda. A13. po redu. 14. trigonometrijska jednačina. Da vidimo, 4 puta sinus na treći x minus kosinus 2x jednako je sinus x minus 2. X je od 0 do 2 pi. Sad, ovde se da primetiti da na dva mesta je argument x, a na jednom je argument 2x. Pa bi bilo lepo da ovaj kosinus 2x svedemo na argument x-a. Kosinus 2x je naravno kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x. Kada to zamenimo ovde, u ovu zagradu, dobijemo 4 puta sinus na treći x minus kosinus na kvadrat x plus sinus na kvadrat x jednako je sinus x minus 2. I ovde možemo odmah smenu, t je jednako sinus x, jer tada je kosinus na kvadrat x zapravo 1 minus t na kvadrat. Jednačina sada postaje 4 puta t na treći minus, vodite računa o ovom minusu ispred kosinus na kvadrat x, plus t na kvadrat, jednako je t minus 2. Kad se oslobodimo zagrada, 4t na treći, ovde će biti plus 8t na kvadrat i minus 4, jednako je t minus 2. I ostaje, dakle, kad sve prebacimo na levu stranu, 4t na treći plus 8t na kvadrat minus t minus 2 jednako 0. Ovde možemo da grupišemo lepo ova prva dva sabirka, da izvučemo 4t na kvadrat, u zagrade će ostati t plus 2,
i izvučemo minus za ova posljednja dva sabirka u zagradi, opet ostaje t plus 2, što je vrlo zgodno, jer t plus 2 puta 4t na kvadrat minus 1 mora biti jednako 0. E sad naravno, kako znamo da je smena t jednako sinus x, to znači da sinus x plus 2 je sigurno pozitivan broj. To nikako ne može biti jednako 0. Nadam se da je ovo sasvim jasno. Pa odavde ostaje da je 4t na kvadrat minus 1 jednako 0, odnosno 4t na kvadrat je 1, što nam daje da je t na kvadrat 1 četvrtina. Zapravo, t je jednako plus minus 1 polovina. I sad ostaje da samo, naravno ako je t plus minus 1 polovina, to znači sinus x je plus minus 1 polovina. I ostaje nam samo da nacrtamo trigonometrijski krug, obeležimo uglove gde je sinus plus ili minus 1 polovina. Nadam se da ovo nije problem. U pitanju u prvom kvadrantu u pitanju je ugao od pi šestina, u drugom kvadrantu 5 pi šestina, u trećem 7 pi šestina i u četvrtom 11 pi šestina. Zbir ova tri broja, ako saberemo pi šestina i 11 pi šestina, dobit ćemo 2 pi. Ako saberemo ove dve vrednosti u drugom i trećem kvadrantu, dobijemo još 2 pi, pa je suma jednaka 4 pi. I odgovor je pod D. Da. Prelazimo odmah na 15. Da budemo brži i ekspeditivniji nego što je to prethodnih puta bio slučaj. X minus 2 puta ovaj veliki kvadrat, a u drugoj zagradi je veliki kvadratni koren, plus x minus 3, dakle proizvod je jednak nuli. I sad, neko bi rekao, ok, moramo ovde odmah da postavimo uslov za ovu potkorenu veličinu, ali ja taj uslov uopšte neću raditi, neću ga razmatrati, jer budući da je ovo jednačina, ja mogu ono što dobijem kao rešenje jednačine da zamenim i da prosto vidim da li će za to x ova potkorena veličina biti veća ili jednaka od nule. Dakle, odavde sledi ili da je x jednako 2, ili da je čitava ova zagrada jednaka nuli. Dakle, koren iz minus x na kvadrat plus 3x plus 5 mora biti jednako, kad ovo prebacim na desnu stranu, dobit ću 3 minus x. Dakle, rešavam bez ikakvih uslova ovu jednačinu. Kvadriramo, minus x na kvadrat plus 3x plus 5 jednako je 9 minus 6x plus x na kvadrat. Prebacimo sve na desnu stranu i dobijemo 2x na kvadrat minus 9x plus 4 jednako 0. Rešenja su takva da je zbir jednak 9, a proizvod 8. To su brojevi 1 i 8. I ta dva broja delim vodećim koeficijentom, dakle 1 polovina i 8 polovina, to je 4. I sad prosto proverimo da li se ove dve vrednosti uklapaju u ovu potkurenu veličinu. Ako x jednako 1 polovina, pa očigledno da zbir ova prva dva sabirka ne može biti manji od 5. Dakle, 1 polovina jeste rešenje. A ako zamenimo x jednako 4 u isti taj izraz, pod korenom dobit ćemo da je potkorena veličina minus 16 plus 17 jednako 1, ali kvadratni koren iz 1 plus 4 minus 3, to je još plus 1, ovo neće biti 0, što znači da x jednako 4 nije rešenje. Jer prosto ako zamenite x jednako 4 u ovu drugu zagradu, ajte da napišemo ovde, dobit ćemo 4 minus 2, to je ova prva zagrada,
puta kvadratni koren iz -16 plus 12 plus 5 plus 4 minus 3 jednako 0. I sad vrednost ove zagrade je 1 plus 4 minus 3, a to nije 0. Dakle, minus ovo x jednako 4 nije rešenje, pa su jedina rešenja x jednako 2 i x jednako 1 polovina. Proizvod svih realnih rešenja 2 puta 1 polovina je 1. Obratite pažnju na ovo. Dakle, ako radite iracionalnu jednačinu bez postavljanja uslova, brojeve koje dobijete na kraju kao potencijalna rešenja morate da vratite u početnu jednačinu da vidite da li je tada ta jednačina zadovoljena. Dobro. 16. Maksimalna zapremina prave kupe izvodnice S. Izvodnica je vezana visinom i poluprečnikom kupe. Važi da je S na kvadrat jednako H na kvadrat plus R na kvadrat, a nama se traži maksimalna zapremina. Zapremina je inače 1 trećina R na kvadrat pi puta H. I cilj je uvek u ovakvim zadacima da se oslobodimo jedne od nepoznatih. Ovde su nam nepoznate i R i H. S nam je poznato. Da ovu funkciju svedemo na funkciju jedne promenljive. To ćemo izvesti tako što izrazimo r na kvadrat i ovo prosto ubacimo u ovu formulu. Dakle, v će biti jednako pi trećina r na kvadrat, to je s na kvadrat minus h na kvadrat i puta još h. Ako se oslobodimo ovde ovih zagrada, izmnožimo sve, prosto bit će nam lakše zbog računanja izvoda, dobijemo pi trećina s na kvadrat h minus pi trećina puta h na treći. I sad, zapremina će biti maksimalna kada je vrednost prvog izvoda jednaka nuli, ostaje da samo izračunamo prvi izvod ove formule. Prvi izvod, s na kvadrat nam je poznato, h je nepoznato. Dakle, prvi izvod će biti pi trećina puta s na kvadrat, izvod od h je 1, i minus pi trećina je koeficijent, izvod od h na treći je 3h na kvadrat. Ovo mora biti jednako 0, odmah možemo ove pi trećine skratiti. Dobijemo dakle da je s na kvadrat jednako 3h na kvadrat, odnosno da je h na kvadrat s na kvadrat kroz 3, pa je h jednako samo s kroz koren iz 3. Pošto se nama traži maksimalna zapremina, ne moramo da računamo koliko je r, jer prosto ovde piše kako se može izračunati ta zapremina. Dakle, maksimalna zapremina je pi trećina što množi s na kvadrat minus h na kvadrat, to je s na kvadrat trećina, i puta s kroz koren iz 3. I ostaje samo da izračunamo čemu ovo jednako. Dakle, pi trećina puta 2s na kvadrat trećina puta s kroz koren iz 3. Kad se sve ovo sredi, maksimalna zapremina je 2s na treći puta pi kroz 9 korena iz 3.
Ako racionališemo, dobit ćemo baš ovaj odgovor pod E. A ako se ne varam, ovaj zadatak sam ja dao društvenjacima ove godine na pismenom baš ovakav. Tako da su, ako ih je bilo na ovom probnom prijemnom, bili u prednosti, dobili su poznat zadatak. Idemo na 17. Zbir trećeg i četvrtog binomnog koeficijenta je 165. Zbir trećeg, treći je n nad 2, četvrti je n nad 3, ovaj zbir je 165. Dakle, n što množi n minus 1 kroz 2, plus n što množi n minus 1, n minus 2. Kroz 3 faktorijal, to je 6, ovo je 165. I pomnožit ću odmah sa 6, levo i desnu stranu, bit će 3 puta n, n minus 1, Da, on meni ovdje kaže da ima lagovanja, ali ne znam kako to da rešim. To ne znam kako da uradim. Plus n, n minus 1, n minus 2, 6 puta 165, to je 230 puta 3, 990. Sad s leve strane, ono što je dobro u ovakvim zadacima, jeste to što znamo da je n prirodan broj. Dakle, ako n puta n minus 1 izvučemo ispred zagrade, u zagradi će ostati 3 plus n minus 2. I ovo je 990, odnosno imamo sljedeću situaciju. N minus 1 puta n puta n plus 1 je 990. Treba nam prirodan broj, tako da je proizvod, zapravo proizvod 3 uzastopna prirodna broja 990. Ono na što treba obratiti pažnju da 990 je deljiv sa 10, pa zašto ne pokušati sa prirodnim brojevima 9 puta 10 puta 11, jer njihov proizvod je baš 990 i odavde sledi da je n jednako 10. Dakle, ovo je neki trik kojim se možete poslužiti kada radite binomnu formulu. Šta nam se traži? Član razvoja koji ne sadrži x. Ajde malo ovo lepše da zapišemo. Dakle, x na minus jednu trećinu plus 2 puta x na jednu polovinu, pa sve na 10. Tk plus 1 je 10 nad k puta x na minus jednu trećinu pa na 10 minus k i puta 2 na x, 2x na jednu polovinu pa na k. Ako se ovdje oslobodimo ovih stepena, dobijamo x na minus, zapravo bit će k minus 10 trećina kada pomnožimo dva eksponenta, puta 2 na k i puta x na k polovina. Da bi bio ispunjen uslov da član ne sadrži x, zbir ova dva zelena eksponenta mora biti nula. Dakle, k minus 10 trećina plus k polovina je nula. Množimo sve sa 6, 2k minus 20 plus 3k je nula, ili 5k jednako 20, što nam daje da je k jednako 4. I sad prosto samo ovu vrednost treba vratiti nazad. U pitanju je peti član razvoja. On je jednak 10 nad 4 puta 2 na četvrti.
odnosno 10 puta 9 puta 8 puta 7 kroz 4 puta 3 puta 2 i puta 2 na četvrti je 16. Da vidimo ovde šta može zgodno da se skrati. 8, 4 i 2, 9 i 3, gore ostane trojka. Dakle, 10 puta 3 puta 7 puta 16. I da iskoristimo ovo ponuđeno rešenje. 7 puta 16, odnosno 3 puta 7 je 21. 21 puta 16, to je 320 i još 16, 336. A da, i još puta 10, 3360. Dobro, ovo i nije, nadam se, bio toliko problematičan zadatak. Vidimo šta je 18. E, ovo je mnogo lep zadatak iz kombinatorike. I bio bih iznenađen ako bi više od 5% bilo tačnih odgovora u ovom zadatku. U čemu je štos ovde? Zamislite sledeći eksperiment. Dakle, u nekoj kutiji imate 10 kuglica. Svaka kuglica je numerisana brojevima, odnosno ciframa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I sada, iz ove kutije izlačite jednu po jednu kuglicu, ali tako kad izvučete prvu kuglicu, upišete broj koji je izvučen, recimo da je prvo izvučena trojka, a zatim kuglicu vratite nazad. Pa onda izvučete drugu kuglicu, pa neka je ovde u drugom pokušaju izvučena petica, kuglicu vratite nazad. I tako redom, i tako redom. I neka su, recimo, izvučeni baš ovi brojevi. Znači, u tih pet izvlačenja svaki put vraćate kuglicu nazad, izvučeni su brojevi 3, 5, 1, 3 i 9. Ovih pet brojeva određuje tačno jedan petocifreni broj koji zadovoljava uslov zadatka. Taj broj je 95.331. Dakle, kako god ponovite eksperiment gde izločite pet kuglica sa vraćanjem, ta jedna kombinacija izvučenih kuglica generiše samo jedan petocifreni broj. Zapravo, pitanje je na koliko načina različitih se može izvući ovih pet cifara, ovih pet kuglica. U pitanju, zato što se kuglice vraćaju, u pitanju su kombinacije sa ponavljanjem. A broj kombinacija sa ponavljanjem je ovaj, n plus k minus 1 nad k. A za detaljnije objašnjenja potražite u materijalima za četvrti razred kombinacije sa ponavljanjem. Objašnjeno je lepo ovo, ovakvi zadaci, ovakvi slučajevi. E sad, šta je ovde n, šta je k? K je 5, jer izločimo 5 kuglica. K je 10. Izločimo 10 kuglica. N je broj različitih mesta, odnosno broj različitih ovih pozicija. Njih je 5, zato što je u pitanju petocifren broj. Pa će ukupan broj ovih petocifrenih brojeva biti 5 plus 10 minus 1 nad 10. A ovo je 14 nad 10. 14 nad 10 je isto što i 14 nad 4. Dakle, 14 puta 13 puta 12 puta 11
kroz 4 puta 3 puta 2. 12, 4 i 3 se skrati, 14 i 2 se skrati, ovdje ostane 7. 7 puta 13 puta 11. Ovo će biti 1001. Da li sam je ovo nešto dobro računao? Nešto nisam, očigledno. Šta nisam? Obrnuo sam K1. Dakle, ipak je bilo dobro ono što sam prvi put rekao. K je 5 i to je broj mesta. Da. Eto. Skoro će ponoć. Recimo da je to razlog. Dakle, ovo ne. 10 plus 5 minus 1 nad 5. Ili 14 nad 5. Ili 14, 13, 12, 11, 10. 5, 4, 3, 2. 12, 4, 3, 5, 2 i 10, 14 puta 13 puta 11 je 2002. E sad, naravno da među ponuđenim odgovorima nema 2002 zato što ovo i nije rešenje, jer jedini slučaj koji nam ne odgovara je slučaj kada izvučemo 5-0. Jer od 5-0 ne možemo napraviti petocifreni broj. Dakle, ovaj jedan jedini slučaj ćemo oduzeti od ovih 2002 mogućih i dobiti da je broj petocifrenih brojeva koji ispunjavaju uslov zadatka 2001. I zbog toga je ovde zaokružen odgovor pod D. Dakle, još jednom kombinacija sa ponavljanjem, ako vas ne mrzi, ako želite, imate u playlisti Matematika četvrti razred ili playlista Kombinatorika. Pa pogledajte. Katete pravouglog trougla su 5 i 12. Evo ću već da crtam. Dakle, ova kateta 5, ova kateta je 12. Pa, hipotenuza, nadam se da znamo da je 13. Poluprečnik opisanog kruga je polovina hipotenuze, dakle 13 polovina. A poluprečnik upisanog kruga dobit ćemo tako što površinu možemo da napišemo kao R puta S, ali površinu možemo da napišemo i kao A puta B kroz 2. Dakle, R puta polovina obima, C obim je 30, polovina obima je 15. R puta 15 je 5 puta 12 kroz 2. Odakle sledi da je poluprečnik upisanog kruga jednak 2. I sada ćemo da obeležimo ovde centar opisanog kruga, neka to bude tačka O, samo da obrišemo ovo 13. Evo ovako, hipotenuza je 13. A centar upisanog kruga, neka je to ovde neka tačka, neka to bude S. Nama se traži rastojanje SO. Dobro. Ja ne bi ništa više planimetrije od ovog što sam rekao. Zadatak ću rešiti na možda neobičniji način. Taj neobičniji način se zove metodama analitičke geometrije.
Dakle, ako ovaj pravougli trougao uvedem u koordinatni sistem tako da je teme pravog ugla koordinatni početak, tada će tačka A imati koordinate 12, 0, tačka B na y osi će imati koordinate, a ne mogu ovde da stavim da je tačka O, ovde neka bude tačka C, budući da je tačka O zapravo centar opisanog kruga. Tačka B će imati koordinate 0, 5. Središte duži AB, to je tačka O. Koordinate su jednake poluzbiru ovih koordinata, dakle 6 i 5 polovina. I hvala Lončaru na lepoj ideji za ovaj zadatak. On će se prepoznati ukoliko ovo sluša, gleda ili bude slušao, bude gledao. Koje su koordinate tačke S? Pa ako znam da je poluprečnik upisanog kruga 2, tada su koordinate tačke S 2, 2. I nas praktično zanima rastojanje tačke O od tačke S. Rastojanje pod kvadratnim korenom 6 minus 2 pa na kvadrat plus 5 polovina minus 2 pa na kvadrat. Pod korenom je dakle to 16 plus 1 četvrtina, odnosno koren iz 65 četvrtina. Pa ako se oslobodimo ovog korena u imeniocu, dobijemo koren iz 65. Vrlo lepo rešenje. Da vidimo šta je ovo opet analitička. I ovo je već 20. zadatak. Pa bravo za nas. Samo sat i pol vremena. Da nacrtamo mi ovo, prosto vidimo bolje šta se traži u ovom zadatku. Dakle, jedan koordinatni sistem. Tačka A je minus 2, 0. Dakle, ovo je tačka A, ovde je minus 1. Tačka B je 1, 3. 1, 2, 3, ovde je tačka B. Ove dve tačke pripadaju kružnici K, gde je tačka B na najmanjem rastojanju od neke prave 4, 5, 6, 7. Tačka B je na najmanjem rastojanju od ove prave. Dakle, samo ako